I zdravo svima, ja sam Dule i dobrodošli u klip i danas ćete da vidite testove grafičke kartice GTX 1060 u 7 igrica. Naravno, testirao sam to sinoć, malo više sam se zezao oko samog testiranja, tako da sada ćete da vidite rezultate testova. E sada, što se tiče programa koje sam koristio, čisto ono da vidim koliko se opterećuje procesor, koliko grafička kartica, znači koristio sam program PrivaTuner. Naravno, morate da imate program MSI Afterburner da bi jednostavno taj program mogao da vam radi, tako da ako vas zanima nešto više o tome kako da sve to uključite i da podesite da vidite u igrici, imate jednostavno tutorial na mom kanalu, imaćete link u opisu klipa od tog klipa, naravno, gde možete zapravo da vidite kako sve to da namestite, da vidite koliko se opterećuje procesor, koliko grafička kartica, koliko se okreću ventilatore na vašoj grafičkoj kartici, koliko se opterećuje ukupno vaš procesor, koliko se opterećuje svako jezgro na vašem procesoru i koliko imate FPS-a u igrici, naravno. Tako da, možemo sada da krenemo. Što se tiče prve igrice, znači išću random, nema veze, hajde Far Cry Primal igricu, znači testirao sam 7 igrice, to sam na početku rekao, tako da možemo da krenemo. Znači, evo, što se tiče Primala, grafička kartica ide na 99%, što je ono super. U početku sam imao problema, e sada, samo da kažem što se tiče ovog testa, znači ja sam ovo stavio na 1080p kvalitet, ne na 720p, e sada sigurno će se neko pitati, Dule brate, kako si stavio na 1080p kada nemaš 1080p monitor? Snašao sam se nekako, nije u pitanju dinamička rezolucija, ono što Nvidia nudi za pojedine igrice, ne, nešto je drugo u pitanju, tako da eto, nisam naravno snimao u 720p pa ono upscale-o, da tako kažem, znači ne, tako da ovo je prava 1080p rezolucija, tako da kao što možete vidjeti, znači sada 99% je opterećena grafička kartica, procesor je opterećen nekih 60%, ok po meni. E sada, što se tiče samog procesora, odmah da kažem, dok gledate sada ovaj gameplay, znači sam procesor je overclockovan sa 3.3 GHz na 3.6 GHz. Nije to neki mnogo veliki klok, ali ono, hteo sam malo da više da ga overclockujem, mislim ono, nije nešto mnogo, odmah da kažem. Tako da eto, što se tiče RAM-a, 12 GB imamo na ovom testu, zašto ne 16, zato što sam, nije mi to kućište, zeznuo sam se zato što sam mislio da je to kućište, ovdje mi je kućište, dao sam Pekiju 4 GB RAM-a, zato što sada će i on da ima svoj komput, sada ću ja da imam 12 GB, po meni ono, ok, 12 GB, i dao sam ono moj GTX 750, mada nebitno za ovaj klip. Kao što možete vidjeti, znači procesor se zagrijeva nekih 30 stepeni, pazite, znači on je opterećen nekih 50%, a 30 stepeni je zagrejan. Što znači da je ovaj Thermal Take-Off Nikel 31 hladnjak odličan. Kao što možete vidjeti dalje, znači 99 drži dosta, da tako kažem, tako da mislim da nema potrebe više da gledamo, i sada možda će da padne, da, na nekim delovima je palo, bilo je čak i 80, neki put se desi ono 70, zavisi ono gde se nalazite, mada zavisi sve, kao što sam malo pre rekao, gde se nalazite, tako da, to je to uglavnom što se tiče ovog testa. Ja mislim da sam posle isključio vertikalnu sinhronizaciju, koliko mi se čini, V-Sync, da, ja sam isključio i sada ćete da vidite kako ide, mislim da je išlo 99, stalno da je vuklo, skoro 99, evo, skoro 99 kada se isključi vertikalna sinhronizacija, što je ono stvarno super, tako da, šta više da kažem, znači sada se procesor opterećuje nekih 40%, što je ono stvarno super grafička, nekih 68 stepeni. Inače, što se tiče same grafičke, odmah da kažem, znači grafička kartica, odnosno sami ventilatori, pošto ima dva ventilatora, grafička kartica, uopšte se ne uključuju dok grafička kartica ne bude na 60 stepeni. Kada dođe grafička kartica ono do 60 stepeni, onda se tek uključuju ventilatori. Znači ja sam u početku ono gledao, uđem u Eurotrack, gledam ono oko 50 stepeni grafička kartica zagrejena, gledam dole ispod da li ono rade ventilatori, ventilatori uopšte ne rade, znači isključeni. Ja rek ono, gledam čoveče, da li je moguće, kao ono, da li sam ja nešto zajebao, ono, mislim ono šta sam zajebao, vrate, ono, uključio sam na ultra da igram ETS 2. Kad ono posle skapiram, pa vjerovatno na 60 stepeni, do 60 stepeni se ne uključuju ventilatori, posle se uključuju, i tako isto je bilo. Tako da to je bilo to uglavnom što se tiče Primal igrice. Idemo sada na Euro Truck Simulator 2 igricu. Sada
sljedeća igrica je Euro Truck Simulator 2. Što se tiče ove igrice, ova igrica je testirana u 1080p na ultra 125 razmera. E sada, pošto ova, da tako kažem, igrica nije dobro optimizowana za ultra podešavanja za ovu moju grafičku, je sada neki će reći kao bottleneck je procesor, mislim koliko je procesor bio opterećen 20%, 25 plafon, tako da ja mislim da je problem do optimizacije same igrice, tako da sada ćete da vidite, kao što možete da vidite, procesor je opterećen nekih 20%, mislim da je 25 maksimum, tako da eto, a što se tiče same grafičke kartice, ona je bila opterećena nekih 50%, 60%, znači ja ne znam da li je u bilo kom trenutku prešla 70% opterećenja grafička kartica, bila je zagrejana nekih 57, ja mislim da se tada još uvek nisu upalili ventilatori, mislim ne upalili na stvarno, nego uključili, tako da eto, tako da procesor 30 stepena, znači bukvalno je zaključen tu nevrda. Što se tiče rama, znači kao što možete vidjeti, znači nekih 4900 nešto megabajta rama od 12, što ono nam govori da čak i sa 8 GB rama možete lagano da igrate ETS2 igricu na ultra i to je i više nego dovoljno. Tako da eto, 60 maksimum FPS u gradu, ide 40 do 50, tako nešto otprilike. Što se tiče samog puta, znači kada izađete na put, da ovdje sam udario som, znači situacija je malo bolja da tako kažem, ali opet nekako se opterećuje grafička, da tako kažem, 50%, znači da tako kažem, to je pola njene snage. Da, nisam ovdje isključio V-Sync, sada ću vam pokažem zapravo kako to izgleda kada stavim na high, razmera 400 i u 1080p, sada ćete da vidite. Znači, grafička 99% opterećena, shvatit ćete da ipak je najbolje optimizowana ETS2 igrica za ovu moju grafičku na high podešavanja. Kao što možete vidjeti, procesor se opterećuje nekih 30%, grafička skoro stalno ide 99, evo neki put padnim na 98, što je stvarno super. Zagreva se nekih 65 stepeni, ono, ok za gaming. Što se tiče FPS-a, znači FPS je stvarno super, prezadovoljan sam s obzirom da je ovo 1080p rezolucija, high podešavanja 400 razmera, znači nije po defaultu 125, tako da kao što možete vidjeti, grafika sija, još ako imate neki 1080p monitor, znači nećete moći da verujete kako grafika sada sija, mada nećete moći da vidite pun 1080p kvalitet zato što YouTube uvek ubije kvalitet, sram ga bilo. E, to je to uglavnom što se tiče ovog testa, tako da, kao što možete vidjeti, jednostavno igrica razbija, da tako kažem, kako izgleda i jednostavno najbolje doživljaj ono kada probate uživo, sve to kada gledate na YouTube-u jest ok, ali zašto to kažem, zato što jednostavno, da tako kažem, tu grafiku ne možete da vidite preko klipa, nego ono, tek uživo, tako da eto, tako da, to je to uglavnom, znači ja ne znam ovaj procesor da li radi uopšte. Bilo je u jednom trenutku kada je zapravo, kada su zapravo 4 jezgra bila 0% opterećena, znači ova zadnja 4 jezgra. Znači ja jednostavno ne mogu da verujem da li ovaj procesor radi uopšte, ja stavio sam do ultra podešavanje i grafika je 99% opterećena, ali dobro, što znači da na osnovu toga možemo da zaključimo da ova igrica samo traži jaku grafičku karticu, tako da, to je to uglavnom što se tiče te igrice, a mi idemo dalje. Sljedeća igrica je GTA 5, što se tiče ove igrice, znači teksture sam stavio na very high i ostalo sam sve stavio što najviše može da se stavi zapravo u igrici. Kao što možete vidjeti, znači ja nisam našao nijedno podešavanje koje sam više mogao da stavim. Jedino ove tri stvari gore što imate da povećavate, to sam isključio skoro sve, tako da eto, inače ovo je isto testirano u 1080p, tako da eto, kao što možete vidjeti, znači grafička kartica je skoro iskorišćena, tako kažem, znači skoro iskorišćen njen pun potencijal, tako da stvarno, ali stvarno sam bio zadovoljan kada sam testirao ovu grafičku karticu u ovoj igrici. Procesor je bio opterećen 40-50%, neki put i malo više, zavisi gdje smo se nalazili u tom trenutku kada smo testirali, ali sam procesor je bio zagrejan 30 stepeni. Ja ne znam šta radi ovaj hladnjak, ali stvarno mislim, ono, znači što se tiče rama, nekih 5900 MB rama zauzimala je GTA 5 igrica, što znači sa 8 GB lagano možete da igrate na ovim podešanjima, naravno uz odgovarajući grafički procesor. Tako da eto, što se tiče same grafičke kartice, znači bila je zagrejena nekih 67 stepeni, što je ono ok, i tada su radili ventilatori. Tako da to je to uglavnom. E sada,
Ja mislim da sam isključio neke stvari, da isključio sam ovo skroz, ok, nebitno, sad ću zapravo da vam pokažem kako to izgleda kada se isključuješ neka podešavanja. Vidite što imate tri ove linice, ovo da povećavate i smanjujete, to sam isključio. Isključio sam MSAA i što sam još isključio. I kao što možete da vidite, sada je grafička kartica bila opterećena nekih 70%. Ono, ok, po meni, mada ono, ipak bilo bi lepo da je bilo 99%, ali dobro što se radi. Ali FPS je bio oko od 50 do 60, što je po meni stvarno super, ja sam bio zadovoljan. Tako da, eto, tako da lepo je radilo, morao sam da vozim kamion, ne vredi. Tako da, kao što možete vidjeti, znači stvarno super radi, dobro, možda će neki reći da je malo bottleneck, ali dobro šta da se radi, ono, ja sam ipak zadovoljan da ide od 50 do 60 fps-a i meni je ono ok, da nema ono nekih nenormalno velikih frame dropova i ono, meni je to ok, tako da kao što možete vidjeti, procesor je znači bio opterećen nekih 40-50, ali bio je zagrejan 30 stepeni. Znači dalje, ne verujem, znači koju god igricu da pokrenem, čak i da snimam 30 plafon, ba 35 to ono kada je 100% opterećen, tako da ono stvarno, i to pazite overclockan, tako da ja ne znam stvarno šta da kažem po pitanju ovoga, tako da to je to što se tiče ove igrice, a mi idemo dalje. Sljedeća igrica je igrica Rise of the Tomb Raider. Što se tiče ove igrice, kao što možete da vidite sad u podešavanjima, što se tiče samih podešavanja, pazite sad ovako. Same teksture su stavljene na high. Zašto nije na very high? Zato što za very high bilo mi obaveštenje, potrebno mi je 4G DDR5 memorije na grafičkoj, a ja imam 3. E sada će neko dole da napiše, ho ho ho, što nisu uzeo 6G DDR5 memorije. Zato što jednostavno jedva sam kupio ovu grafičku karticu, tako da eto. Tako da, da sam kupio neku sa 6G DDR5, ne bi moglo da mi stane u kućište, zato što, verovali li ne, ova grafička kartica, pa pazite, možda imam ovoliko prostora od ove šipke do ove ivice ove grafičke kartice, tako da, shvatit ćete zašto je se kupio sa 6G DDR5 memorije, a ujedno i nisam imao više para, tako da, eto. Tako da, kao što možete vidjeti, znači, to se tiče podešavanja, osim tekstura, sve je stavljeno na maksimum skoro, tako da, eto, tako da, po meni je ono okej, na neki način, tako da, to su po meni okej podešavanja i naravno 1080p, kao što možete vidjeti, znači, procesor je izvukao skoro maksimum iz grafičke. Zašto kažem skoro? Zato što nije ono 100%, tako da eto, znači 99 je bilo opterećena grafička kartica, 60 FPS-a je išlo neki put i 50, tako da to je stvarno super. Procesor je bio za grad 26 stepeni, 27, znači ja ne mogu da verujem šta se dešava zapravo s ovim procesorom, tako da, znači, hladam bukvalno procesor, a ono, kao što možete vidjeti, izvlači skoro maksimum iz grafičke kartice, mada bio je opterećeno ono nekih 30% ukupno, tako da eto, dobro, dešavalo se na nekim mjestima da bude 40% opterećena, ali izvukao je maksimum iz grafičke kartice, tako da to je stvarno super po meni, s obzirom da je ovo FX8300, ovo nije neki mnogo jak procesor, ali opet po meni izvlači maksimum iz grafičke kartice, po meni je ok, znači procesor i stvarno sve super i lepo radi, grafička vidite koliko je bila zagrejana, tako da to je to, uglavnom vidite koliko, znači, ova igrica uzima rama, tako da svakako da imate 8 GB rama, to je za gaming današnji ono ok, čak i ako hoćete da igrate na skoro najveće podešavanje kao što sam ja ovdje igrao ovu igricu Rise of the Tomb Raider, znači bit će ono i više nego dovoljno, čak i u 1080p, tako da to je to uglavnom, kao što možete vidjeti, znači na nekim dijelovima čak padne i na 90, ali dobro, to je prihvatljivo za ovaj procesor, znači procesor vidite koliko je bio opterećen, vidite koliko je bio zagrejan, ja ne znam što da kaže više, tako da ovaj hladnjak, znači ne znam da li ću menjati u skorije vreme, tako da eto, znači vidite ovdje na nekim mjestima gdje se Lara penje, ima neki put padanje i na 90, ali dobro. Sad idemo gdje je Lara ovdje preskakala, kao što možete da vidite, znači opet padne na 80, ali opet ok, vidite procesor koliko je bio zagrejan, WTF, ono 1000 SP igra s igrice, strašno. Kao što možete da vidite, znači ovdje ok je donekle radio, da, evo sad 99, tako da opet super radio po meni, čekaj da vidimo ovdje kako ide, znači 90,
postoje opterećen, tako da opet super po meni procesor. Ne znam da li treba da ga komentariš više. Okej, to je to uglavnom, tako, i to pazite overclockon. Tako da to je bilo to što se tiče ove igrice, a mi idemo dalje. Sljedeća igrica koju sam testirao jeste igrica American Truck Simulator. Ne dva, pošto imam naviku kažem zbog GTA 2 igrice. Kao što možete vidjeti, znači nekih 70, 80, 90% je bila opterećena grafička kartica. FPS kao što možete sami da vidite, mislim da ovdje je bio uključen V-Sync. Tako da eto, kao što možete vidjeti, znači grafika stvarno sija, stvarno je po meni super grafika i stvarno je zaista uživanje. Meni je jako krivo što vi ne možete zapravo da dođete svi kod mene da probate to, ali ono, šta da se radi, kako ja kažem, sve u svoje vrijeme, svako će imati priliku da ima kad tad ovu grafičku ili čak bolju, što da ne. Tako da, to je to uglavnom što se tiče ovog testa, tako kažem. Inače da, samo kažem koje je podešavanje, ja mislim da su ovdje bila podešavanja high razmjera 400, zašto? Zato što opet je isti slučaj kao u Euro Truck Simulator 2 igrici, nije zapravo dobro optimizowana, da tako kažem, na ultra podešavanje za ovu moju grafičku karticu. Kao što možete vidjeti, znači ono, jezgra se ne optereći ova 4 skoro, tako da, ono, kao što možete vidjeti, znači u većini slučajeva ono išlo 99, neki put je palo, tako da eto, znači stvarno sam zadovoljan po ovaj procesor, ja ne znam da li ovaj procesor radi, o bože uopšte, tako da, to je to uglavnom. Kao što možete vidjeti na pojedinim dijelovima, znači kada sam izašao na autoput, 99% opterećen, opterećena grafička kartica, tako da ok po meni, procesor 29-30 stepeni ne prelazi sama temperatura procesora, tako da to je ok po meni. Kao što možete da vidite, znači stvarno je uživanje igrati 60 fps-a, zašto sada nije više, sigurno se vi pitate, zato što sam uključio V-Sync i zaključio sam ga na 60 fps-a, nisam ga otključio više, mada realno ako vi snimate igricu, što će vam i da vam ima i preko 60 fps, to je realno nepotrebno, zato što ako vi ćete da snimate na YouTube-u i da izbacujete klipove u 60 fps, zato što YouTube više ne dozvoljava, jednostavno preko 60 fps vama je nepotrebno. Tako da, to je to uglavnom, tako da, to je to što se tiče ove igrice, stvarno super radi po meni, a mi idemo dalje. Sljedeća igrica je Ark Survival Evolved. Što se tiče ove igrice, znači kao što možete vidjeti, ova igrica nije optimizowana dobro. Stavio sam na Epic podešavanja i vidite, nije dobro optimizowana, da tako kažem. Sada ne znam, možda tu ima neka fora da se zezate sa podešavanjima, da smanjite neki filter i onda da vam radi lepo. Kao što možete vidjeti, Epic podešavanja dosta me zezala ova igrica. Mislim da se smanjuje poslije na high, bilo je bolje donekle, ali opet se vidi da ova igrica stvarno nije optimizowana. Smanjio sam posle sve na high, pošto kada stavite na high ima nešto da je na epic. Tako da eto, tako da opet je posle bilo malo bolje. Ili na 40 fps, tako nešto. Tako da, ono, nije loše. Posle se smanjio, mislim, na medium. I kao što možete da vidite, opet ono je, pa da tako kažem, sličan fps, ništa ono posebno, tako da igrica me stvarno razočarala, ja sam mislio to će da gura lagano u 60 fps-a, tako da, ono, da se radi, tako da, to je znači kratak test te igrice, zato što, ono, loša optimizacija, nemam više šta da komentarišem. Sljedeća igrica je Minecraft. Što se tiče Minecrafta, i sada sigurno će se neko pitati, brate, zašto si testirao Minecraft na GTX 1060? Hteo sam zapravo da testiram, da vidim koliko zapravo maksimalno FPS-a mogu da izvučem u Minecraft igrici i nećete verovati, znači prvo sam stavio, mislim, na dva čanka, koliko mi se čini, na dva čanka, mislim da stavio na dva čanka i tu FPS bio, ja mislim da je bio preko 1000, bilo je trenutaka kada je bilo i preko 1000, tako da ono, stvarno, ali stvarno dosta veliki FPS. Grafička je tada bila opterećena 50-60, plafon 70%, tako da ono, sada probao sam na 32 čanka i tu je FPS bio nekih 300-400, varirao je 200-100 i nešto, znači uglavnom bilo je preko 120 FPS, što je ono stvarno super.
Tako da, to je bilo to što se tiče Minecraft igrice. Sada, ovo će mi dosta značiti ako budem kasnije snimao Minecraft sa shaderima, jednostavno da mogu da snimam u 60 fps Minecraft sa shaderima, pošto najviše sa GTX 750 sam mogu da snimam Minecraft sa shaderima u 40 fps. Tako da, to mi je predstavljalo problem, a želeo sam u 60 fps zato što je stvarno super igrati Minecraft sa shaderima u 60 fps. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog testa, ove grafičke kartice 7 igrica. Htio sam da testiram u nekoliko igrica, nisam htio samo u jednoj, zato što ako budete želeli, napravit ćemo posebno test u jednoj igrici gdje će biti nekih 6-7 minuta klip, gdje ćemo proći kroz sva podešavanja, od najmanjih podešavanja do najvećih, ići ćemo sve redom i testirat ćemo kako ide FPS. Tako da, to ćemo napraviti poseban klip za ono svaku igricu, a ovdje sam htio ono ukratko da napravim čisto da vidite kako se u različitim igricama pokazala ova grafička kartica. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala što ste gledali, nadam se da će od sada klipovi biti mnogo bolji, zato što sam edit u Premieru ok je i nekako mi je mnogo bolji nego kada sam imao GTX 750 grafičku karticu. Tako da, to je bilo to, hvala što ste gledali ovaj klip i vidimo se.